pogled i očima sjaj. Tad govorile su meni da ljubav ta neće imati kraj. I večno da živeće ovde kraj nas i svaki naš novi dan biće znak da volim te ja. Volim te ja. Poštovani gledalci, evo nas u centru Kuća za sve. Centru u kom ima puno naših sugrađana koji će danas da imaju jedno jako lepo druženje. O čemu se radi? Oni su pozvali jednu ekipu, jednu grupu, a grupa se zove Humana Mina, koja će sa njima pevati neke stare zaboravljene rock pesme. Nadam se da ćete vi uživati kao što ću uživati oni, a uživat ću 100% i sigurno i ja, a i Bob. Tako, Bob? Kao što smo rekli, upravo razgovaramo sa frontmenom grupe Humana Mina. To je jedna ekipa koja će, eto, verovatno imati šta i da nam kaže, sa obzirom da je širok repertoar onoga šta će oni imati da ponudi i da sviraju ovde sa korisnicima. Da li je ovo prva saradnja sa njima? Pa nije prva. Ja i Anđelić smo već ranije nešto radili, onda sam ja ostale ljude uvuko u posao. Tako, ne može se nazvati poslom, nego... U stvari, mi smo bend koji jako malo vežba, znaš.
teško nas je skupiti, znaš, da se skupimo. Inače imamo opremu, a i volimo rock and roll, baš samo isključivo rock and roll. Kažete mi, dakle to taj naziv grupa? Pa to je, mi smo imali zapravo više naziva, onda smo odlučili da taj uzmemo, humana mina. Ja sam nešto razmišljao, znači nisam mislio na one prave mine, nego na one mine iz olovke, znači grafitne. Znači, onda tako je to ispalo. Onda su svi usvojili to. Zapravo ja bi najradije volio da se zovemo žuta štampa. Aha. Ima tu nešto. Prošlo, znaš, ali to je malo punkerski. Mi ne volimo punk, inače. Tu smo oko džeza, džez, rock i tako to. I onu bazu svi u celu početci oni. Pošto ja imam prilično godina, ja sam jako rano krenuo, ne sa muzikom, ali da slušam muziku. Nikada nisam svirao ništa od Pekinške patke? A ne to. To je punk. Jesmo, čini mi se, baš na igrankama, znaš i tako. Kažite mi, a Gužva u 16 tercu nije vam bend koji bi vam mogao poslužiti kao motiv, pošto su oni punk, šalim se za ove provokacije. Kažite mi, repertoar verovatno prilagođen, oni znam da u centru, s obzirom da je Jovan sa njima već dosta dugo, i znam da kad god dođemo ovde tu se čuje dobar rock. Oni stvarno tako nešto praktikuju, tako da me nije jako zaprepastilo kada sam čula da će danas imati saradnju sa jednim našim starim rock bandom. Ja sam bio iznenađen, jako dobro poznaju muziku. To je nevjerovatno. Bilo šta da kreneš baš od te bazne, zdrave muzike, oni znaju. Znaš, to je mene iznenadilo, znaš. Zato sam malo i naginjao da češće dolazi. Šta vi svirate? Pa ja sviram bas gitaru. Znaš, nisam ja ni frontman, ni... Mi smo jedan kolektivni bend, znaš. To nas možda i uništava. Te kolektivne odluke, znaš. A od kada ste zajedno? A od 76. godine, tu negde, možda i ranije. Iz prošlog veka. Na jugu mi godina, da. Prošlog veku ni ben. Kažite mi, da se menja repertoar iz godine u godinu? Nešto novo stavite? Pa ne, baš, mi ne prihvatamo baš tu te nove zvuke. Uglavnom sviramo tu negde do 80. godina, možda malo nešto preko, znaš, taj... Što možemo da odsviramo, znaš to. Jer pevanje je, mislim, posebno teško, znaš. Imaš nepristupačnih pevača. Mi možemo da odsviramo, ali teško je otpevati to sve. Onda prilagođavamo se, znaš, kao i svi orkestri, znaš. Mi ne snižavamo, retko kad izbegavamo popuštanje u aranžmanu i šta ja znam. Kako smo rekli, bubulj? Bubulju, Lujo. Hvala vam. Dužna je naša ulica, od kada nisi tu, jer tužnu pjesmu pjevaju, oni što ostaju. To što si otišla, znam da si morala, jedino voli male, što se nisi pravila. Ne bih ti rekao ostani, ne bih ti ostani, ne bih ti rekao ostani, čuvaj se. Yeah.
kao što smo malo pre razgovarali sa onima koji će danas imati svoj mali koncert ovde u centru za pružanje usluga socijalne zaštite, kao što smo rekli, kuće za sve. Ovde je sa nama neko koji je predstavnik ovog centra, osim direktorice sa kojom ćemo takođe pričati, a to je Jovan Anđelić. Verovatno već Kikinda prepoznaje ovog mladog čoveka koji je, eto, prepoznat po tome što je uveo ovu vrstu muzike, mogu bi se reći, u ovaj centar. I mnogi korisnici su zavoleli tu vrstu muzike zahvaljujući Jovanu. A Jovan je neko koga znamo po x stvari, osim po plavom fići, znamo ga i po tome da je neko ko je veliki zaljubljenik u Beatlese, neko ko svira solo gitaru dugi niz godina, koji je inače iz muzičke porodice, znači on i brat i otac su muzičari, a ovde vidimo, Jovana, ovo je bila tvoja inicijativa, je li tako? Da, ovde u našem boravku, palo mi je na pamet tako da organizamo neku muzičku radionicu sa namerom da sa korisnicima našim prolazimo kroz te neke, da kažeš, rock standarde koja je jako lepa muzika i ta muzika jako lepo dopire do njih, oni to jako lepo prihvataju i ide nekim lepim tokom. A ovo je, kao što je rekao malo pre Luka, ovo nije prvi put da sarađuješ sa njima, već ste nekada pravili ovako nešto, ali ovako veliki koncert sada? Ne, ja i Lujo smo sa njima radili tako gitara i bas i onda smo malo sa njima tako, oni pevaju, mi sviramo ovu pozadini i onda mi je tako palo na pamet da pitam Luju da zamoli ostatak benda da dođu pa da probamo da odsviramo desetak stvari, da vidimo kako će oni da reaguju baš na živu svirku sa pravim bubnjem, basom, gitarama i tako. Da, euforični su i oni jedva čekaju. Lepa je ova saradnja, vidim i roditelji su tu, vi se polako povećavate, imate još, čini mi se, 2-3 nova člana, iz godinu u godinu je to sve više otvorenost, čini mi se, roditelji koji dovode svoje decu ovde, tako da verujem da će ovo biti jedno lepo pravo uživanje. Jovan, inače ti što se tiče roka, gde si, šta radiš? Pa, rok mi je trenutno samo u hobiju, sviram za bend koji, mislim, svira i pop, i narodnu muziku, i zabavno, i rock. U tik-tak bendu sviram i tako, ide nekim svojim tokom. Ti si tu svoju ljubav u stvari prebacio i na njih i to je jedna vrsta terapije. Tako je, tako je. Lepo si to rekla. Kao što sam rekao, oni jako lepo prihvataju muziku i sa muzikom, kroz muziku možeš da dopreš do nekih njihovih i osjećanja i razmišljanja kroz muziku i onda... Dođeš u neki vid komunikacije mnogo lepši kroz muziku. Hvala tebi Jovan, ja se nadam da ćemo i mi uživati kao što će uživati oni, a verujem da će uživati i naši gledalci. Srcu mi bol, jer još sanjam tvoj lik, kad si otišla na usnama mi ostao krik. O Ana, o Ana, o Ana, dugo mojih dana. O Ana, o Ana, o Ana, dugo mojih dana. Oh, Anna, oh, Anna, dugo mojih dana.
bila. Jedna mala kala je u noć me gubila. Sakrio se mjesec, pa se nije stigao.